hoćemo da idemo u susret vremenu pored projekta za sekundarnu preradu koje je znači osnovno i ako hoćemo da to je suština, tu su nove pare. Adekvatno upravljanje komunalnim otpadom, to je neophodno. Na taj način mogu da se izvuku ne samo dodatni prihodi za deponiju, nego mogu da se smanje ukupne količine odloženog otpada na telu deponije, jer telo deponije ima svoj ograničen kapacitet, znači mi možda dovezemo milion tona i to je popunjeno, ali u sagledavanju i perspektivi mi mora da razmišljamo i da imamo projektnu dokumentaciju, to je već odluka osnivača, samo ima jedno razmišljanje kako i na koji način sledeće godine izraditi projektnu dokumentaciju za izgradnju i drugog tela deponije, tako da u budućnosti Pirot posle 10 godina zna da i taj problem razrešio. Znači, mi možemo sada da funkcionišemo da prvo telo trupamo, trupamo, bukvalno da kažem, i za 5-6 godina ili 7 ili 8 napunimo i onda ponovno nemamo deponiju. Znači, ako je neko pre 7-8 godina razmišljao na taj način da stvori tu perspektivu, naša obaveza da mi isto razmišljamo danas, sutra, preko sutra, kako da stvorimo tu perspektivu za naredni, posle narednih 7-8 godina, znači, u tom periodu i da adekvatno Pirot i ostale lokalne samouprave i mi kao deponija konkurišemo za ta sredstva za izgradnju drugog tela koja sigurno su investicije od 2 do 3 miliona eura sada investiramo. Znači, postoje sada, to je generalno i normalno prioritet je u tom delu da sekundarna prerada sirovina bude u tom delu baza koja stvara dodatne prihode, ali koja onemogućuje da bez odgovorno punimo telo deponije. I poslednje pitanje, znam da su ovde veoma često dolazili ljudi, to su neke komisije u Evropskoj uniji iz Beograda, jeste ih upoznali sa trenutnim stanjem stvari, imali tu dalji kontakat? Pa iskreno da budemo u tih mesec dana, naš obim posla i koncentracija na poslu je da napravimo jedan presek poslovanja, ja kao direktor da se upoznam da mi mogu adekvatno da predlažem odluke. Drugo, nažalost, provocirala me jedna izjava od posete ministra Antića Novoj toplani Senjak. To je relativno nova investicija, ali bilo koliko sa strane dođe, ona izgleda dosta ruinirano od vizualnog izgleda same deponije, dvorišta, ulaza, park, znači deponija sama po sebi treba da bude park u tom delu. Ja malo pre se našalio na jednom prostoru, napravit ćemo mini golf igrališ, tako da deponija bude prepoznatljiva kao ekološka mapa, ekološka tačka, tako da očekujem u narednom periodu jednu tu komunikaciju upravo zbog dalje mogućnosti investiranja i proširenje kapaciteta u svim segmentima regionalne deponije Pirot. Normalno, Evropska komisija, pošto je uložila ogromna sredstva, ona je uvek zainteresovana da taj projekat funkcioniše i da taj projekat normalno bude održiv. U tom delu on je sam po sebi u finansijskom smislu održiv, ali to ne znači da treba da ga ruiniramo i treba da ga dovedemo u situaciji da pojedine tehnološke celine budu ugrožene. Sam projekat i sama tehnološka celina, ako ne bude redovno održavana, servisirana, ona ima svoju mogućnost i svoj vek postojanja i funkcionisanja.